Otkud Rakunu u gradskom prevozu? To su se zapitali svi koji su ga pre dva dana sreli u tramvaju broj 2 u Beogradu. Da li je uopšte dozvoljeno kao kućnog ljubimca imati tu divlju životinju i da li su rakuni opasni? To će nam reći Milica Milovanović. Milice, još jednom dobro jutro. Šta kažu nadležni? Miloše, dobro jutro još jednom i tebi i svim našim gledaocima. Verovali ili ne, potpuno je dozvoljeno i može biti u skladu sa svim zakonima imati kao kućnog ljubimca rakuna. E sad, da li je dobro, da li je bezbedno izvoditi ga u šetnju pa i u gradski prevoz u tramvaj broj 2, kao što smo to videli pre dva dana. Ja ovog jutra razgovaram sa Kristijanom Ovarijem, on je biolog, dobro jutro. Evo ga i iza nas, tu je jedan rakun, on je ovde bezbedan, a da li je bezbedan u tramvaju broj 2? Budem precizan, tu ih je desetak, samo su se posakrivali od kiše. A što se tiče svih životinja, ja uvek govorim, ne postoji opasna životinja, postoji opasan vlasnik koji je neodgovoran i ne zna šta radi sa životinjom. Tako i sa rakunom. Ništa veća opasnost nego kad neko izvede psa, a nije mu je stavio korpu, nego kad je izveo bilo koju životinju, a ne stavi je pod nadzor. Prosto, životinje nisu ljudi, nemaju isti sistem vrednosti, nemaju isti način rasuđivanja i ukoliko se životinja nađe ugrožena, to je što ona proceni da je ugrožena opasnosti, ona će da reaguje na sebi svojstven način. Rakuni kao životinje mogu da narastu do 20 kg, pošto oni akumuliraju puno salca, spremaju se za zimski san u prirodi. I u suštini, ako se nađete u koštac sa tako jednom salnatom lopticom sa zubima, verujte mi, nije prijatno. Pre tome su poprilično vokalni i glasni. Mislim, imam ih ovde u zoološkom vrtu, znam kako izgleda godišnje vakcinisanje. Ali u praksi gledano, ako se sa rakunom bavite od malih nogu na adekvatan način, on će vas zavoleti i upariti se sa vama i bit će vrlo, vrlo simpatičan, prijatan kućni ljubimac. Sa snimka mogu da vidim da je ovo mlada životinja, tako da šta će se desiti kad polno sazri, to ćemo tek da vidimo. Ali moj topao savjet vlasnicima je uvek kastrirajte ih na vreme da ne biste imali drugih problema. Gde oni pronađu rakune? To je, pretpostavljam, kupovina na crnom tržištu. Pa negde vrednost rakuna na crnom tržištu je negde oko 80 evra. Što se tiče samog rakuna, ranije se u krznarskoj industriji uzgajao, međutim, oni su vrlo karizmatične životinje sa tim svojim okicama i nosićem i jako su zanimljivi sa onim šapicama, sve pipkaju. Znači, ljudima se stvarno uvuku pod kožu i mogu da razumem poriv da neko želi da ima slatkog, malo krznatog prijatelja, ali isto tako mora se voditi računa da kad prorade polni hormoni, tu se karakter jako menja. On može da bude vrlo neprijatan prema ostalim ukućanima i imali smo prilike to već nekoliko puta da vidimo, a da se faktički veže samo za jednu osobu i onda to bude malo neprijatno. Ženke isto tako znaju da naprave darmar ovde nama pre nego što se ženka omaci, onda rasteruje sve ostale, tako da znaju da budu vrlo glasne i da budu vrlo, vrlo zastrašujuće životinje. Hvala vam, Kristijana, što ste govorili za naš jutarnji program. Evo, dakle, čuli ste, mi smo kontaktirali i komunalne službe grada Beograda i proverili smo. I kao što sam rekla, može se držati rakun kao kućni ljubimac ukoliko se dobiju posebne dozvole od ministarstva, ali se ne sme tek tako izvoditi u šetnju i na javne površine, osim ako ide, recimo, kod veterinara ili se vlasnik stana seli, pa u tim slučajevima mora biti adekvatno obezbeđen u onim transporterima o kojima imamo običaj da vidimo kućne ljubimce kao što su mačke ili psi.